posle duže pauze od 2,5 godine, da kažem, ovako ponovo sa javnim skupom održava se sajam Pirotske peglane kobasice, ovo je jubilarna deseti sajam. Naravno, period je od 28. do 29. januara i za ta dva dana, znači, imat ćemo negde preko 150 izlagača, što unutra, što napolje. Unutra su negde oko 40 izlagača, proizvodjača peglane kobasice, koje će imati pre svega takmičarski i izložbeni karakter. Naravno, tu su proizvodjači sirova, proizvodjači vina i naravno tu su suvenirski delovi zajedno sa poljoprivrednim gazdinstvima koje se bave određenom proizvodnjom. Zaista interesovanje je jako veliko. Sve prijave oko proizvodjača peglane kobasice koji se nalaze unutar sportske dvorane Kej i ispred hale su zatvorene, a ono što posebno mogu da izdvojim da je u toku ove godine cena ulaznice je 200 dinara za pojedince. Od danas do 25.1. promotivna cena, znači u predprodaji, bit će 150 dinara cena ulaznice, a na samom sajmu, znači 200 dinara. Ono što je karakteristično za organizovane grupe, cena ulaznice će biti 150 dinara. Zaista je veliko interesovanje što naših ljudi, što susednih komšija iz Bugarske. Naravno, tu su i najave organizovanih grupa iz Bugarske, tako da će zaista sajam, ja mislim, imati pravu onu priču koju je nekad imao, u svakom slučaju. A to sigurno, ovde da smo, evo, već smo skoro sve pripremili, već koliko danas je 11. da kažem 20. dana pre sajma peglane, već je zatvorena prijava, zatvorena je sve, ostaje samo tehnički delovi organizacije kako bi manifestacija bila što uspešnija. Naravno, tu će biti određeno programsko dešavanje unutar same sportske hale, tu će biti kulturno zabavni program, naši izlagači, naše narodne pesme, ansambli i naravno ove godine promoter turističke, odnosno ove turističke gastronomske manifestacije biće sama turistička organizacija. Kad je u pitanju dolazak, već kod većine i hotela i privatnog smeštaja, ja mislim da se traži krevet više i da će biti problem naći smešta, sve u zavisnosti od tipa grupe i broja ljudi koji želi da se smesta. Tako da, ko nije našao smešta i nekad bolje požuri još, znači još ovih par dana, ako eventualno može i uspe da se nađe adekvatan smešta za veći broj ljudi.